Gospodine Petroviću, sad ću vas iznenaditi. Košarka nije sirotinska zabava. Košarka je ozbiljan sport. Po svemu ome, o čemu ste vi na mukama bili tokom ovog prvenstva, morali su neki drugi da razmišljaju tamo ranije, a ne da vas puste niz vodu da se mučite sa ovih šest igrača i da pokušate da se isprsite pred ovakvim šampionom kakva je Jagodina. Oprostite na ovo što sam rekao. Činjenica je da stvarno smo skraćeni sa brojem igrača i da jednostavno smo pali na to. Na to oni igraju sa skoro 10 igrača i lomili su nas, nismo imali izmenu na playmakeru, što je u principu najbolnija tačka, bili smo bez naših najkonkretnijih igrača na toj poziciji, to se odradilo na kraju. Kažem, ja čestitam mojim momcima stvarno na borbenosti, na srčanosti, na želji i htenju. Nekad se jednostavno ne može. Pali smo u jednom trenutku i jednostavno više nije bilo povratka. Nadam se da ćemo se konsolidovati do kraja prvenstva da privedemo ovu zajedno do zavu. Vi niste imali vojsku koja je mogla dobiti ovaj rat večeras? Pa dobro, to je što je. Ne možemo sad ni da kukamo, desilo se šta se desilo. I samo je pitanje koliko ćemo biti bez Stanisavljevića, možda se desi da budemo i do kraja lige. Ne zna se uopšte težina njegove povrede. Ali on je bio skinut, jer pokušao ili nije pokušao? Pokušao je juče na treningu, posle 5 dana nije izdržao trening, na početku samo ga je zabolelo. Ovde na početku ga je zabolelo odmah, jednostavno, mnogo bi bila veća šteta od koristi da je igrao, jednostavno. Nemamo izmenu s polja i to je to gde smo pali. Idemo dalje. Mogli smo. A držali smo se do određenog trenutka, mislim da je njihov veći fond igrača i ritam koji su nametnuli, jednostavno smo nas slomili i pali smo na trenutku. Boga mi, plašim se rasporeda i dalje kod utakmice. Pa imamo sve teške utakmice kod kuće, na strani u principu sve teže je dobijati, jer svakome nešto treba. Skupit ćemo se, konsolidovat ćemo tim i spremati se dalje kao da se ništa nije desilo. U principu mi smo negde tu na 50% pobjeda i poraza, tako da s te strane to nije strašno. Nadam se samo da ćemo uspjeti da oporavimo ove igrače za završnicu prvenstva za najbitniju utakmicu.